Kada sam se spremao za današnji intervju, razmišljao sam kako da predstavim ovog današnjeg gosta. Ceo svoj život proveo je, a čini se da je dalje provodi u nekoj vrsti dokazivanja, iako je jedan od najcenjenijih košarkaških stručnjaka sa ovih prostora. Ljudi koji nisu bliski košarci ne znaju da je bio izuzetno kvalitetan košarkaš koji zbog, kako i sam ističe, svoje glave nije dostigao željene visine koje je talentom obećavao. I pored svega toga, najbitnije mu je to da se naigrao dobre košarke. On je više od košarkaškog trenera koji stvara igrače, osvaja trofeje i niže uspehe. On je kreator dobrog duha koji na svoj šaljivi i šmekirski način komunicira sa igračima. Daleko od toga da igrači ne poznaju njegovu strogu i preku stranu gde se veoma često spominju majke i ostali članovi šire i uže familije. Ipak kod njega je sve jasno kao dan. On sve to radi isključivo da bi od tih igrača napravio pre svega ljude, a onda i vrhunski košarkaš. Moj današnji gost je gospodin Miroslav Muta Nikolić. Gospodin Nikoliću, dobar dan. Dobar dan. Šutiranje na rukometni gol zamenili ste šutiranjem na koš zbog povrede ramena. Da. I od te povrede 21 godinu proveli ste na košarkaškom terenu tapkajući narandžastu loptu. Tačno, ja sam bio, kako se ono, u unutrašnjosti, tadašnja provincija. Igrao sam sve sportove. I futbal, i rukomet, ali i košarku. Tako da sam ja, bio neki talent u rukometu i bio, što mi je otac i vojno lice, pa mi nije dao da tamo da igram rukomet, to je kao bilo loše društvo tamo, znaš. I onda sam ja ovako, zabranjujući mi da igram, nisam mogao nikako da uskladim kao dete, ono, i školu, i treninge, i ovako, borio sam se, jer sam voleo sport i meni je važno bilo samo da igram nešto, da se izjurim. Da se ispraznim, što se kaže, i da nešto postignem u sportu. Ja sam kao dete uvek razmišljao i uvek me je to nešto palilo kod naših reprezentativaca u to vreme da čujem himnu, znaš. Da čujem našu himnu i da uzmem neku medalju kao klinac. I onda u tu igračku karijeru sam ja prešao na košarku, pošto mi je izletelo rame na rukomet, pošto je to grublji sport mnogo. I tako sam krenuo osnovci košarkaši, bilo neko takmičenje i ja sam dao jedno 30 poena, tamo je onda skrenuo pažnju od trenera, tadašnjeg trenera koji su bili u tom klubu, Smederevska Palanka, a ja sam rođeni Kragujevčani i onda sam tu, otac mi je vojno lice, pa smo se selili iz grada u grad, a Palanka sam tu počeo da igram. Znači, onda sam posle tih 30 poena su me vrbovali u stvari da ja dođem na košarku, da ne idem na rukomet. I meni to odgovaralo. 70. godine, ja pričam o 70. godine, malo sam stariji. 71. tada je Goša iz Smederevske Palanke ušla u ligu, u drugu ligu, jedinstvenu drugu ligu koja je bila jako stravična takmičenja. Sad sam bio tad mlad i kao mlad sam tada nosio lopte da ovim starijim igračima dodavao vodu, šta ja znam, ali samo mi je bilo važno da gledam. Znači. A prva liga je nedostižno bilo za nas. Iako smo igrali mi drugu, ali bilo je mnogo dobrih i kvalitetnih igrača koji su kasnije otišli da igraju u prvu ligu. Vaša igračka karijera je Goša, Radnički Kragujevac, IMT i na kraju Maribor. Maribor sam bio tamo sam završio karijeru i postao trener. A igrao sam i za Vršac, igrao sam tu. Mislim da sam najviše pružio u Smederevskoj Palanci kao mlad. Tu sam čak i bio neki kandidat za u Kalni tamo, pa su me odstranili zbog moje šta je naravi, šta je znam, a bio sam na juniorskoj reprezentaciji Jugoslavije u to vreme. Bio pozvan da me kod Kubata. Kod Zdravka. Zdravka Kubata. I onda sam hteli da me provere, ali zbog moje nediscipline meni su odstranili. I onda sam tako išao po gradovima igra košarku. Vi ste u Palanci bili najviše zaslužujući Crvene zvezde. Oni su imali neki ugovor sa njima, koliko sam bio došao u Zvezdu. Ja, a nismo tada imali, znači. Ja sam bio, htio sam da promenim sredinu i da odem negde u Beograd igram košarku. Mislio sam da mogu, bio sam siguran u sebi da mogu da prođem, nešto što ja znam. I onda sam ja, mene je zvao Beko, znači. Tada si Beko, Žižić, ili koji igra tamo, Đurić i Gavrilović, taj jedan, ti igrači. I ja sam došao na probu u Beko da igram i onda neki major je bio iz Zvezde. Ne znam da li je živ, šta ja znam, ali ja sam došao na stanicu i oni su me uzeli, ja mislim da idem u Beko. Oni su me poveli na Kalimegdan, na Zvezdu, bio Bata Đorđević trener. Znači. I ja sam sad došao i vidim Ducija, tamo vidim sve igrače, Kaponja, vidim. I sad
On me pitao, jesi ti došao u Beko ili hoćeš u Zvezdu? Tad je bilo ono, ako postane igrač, da nam ode talenat u Beko i ne znam, da neke igre, da ga probamo mi ovdje. Ja rekao, ma Zvezda, kakav ovaj Beko, znaš? I u svoje poštovanje Beka, Žučkova Avlija, ali ja u mene je bilo, i kao potpisati pristupnicu, ja sam potpisao odmah pristupnicu kod, u klubu. I sada oni su napravili sporazum posle toga, ja sam bio 6 mjeseci u Zvezdi i mislim da sam iskoristio šansu. No. I sad sam se dobro uklopio, je bio Žarko Koprivica, Žugić, bili su tu Jovas, Rakočević, Matori, bili su tu dosta igrača koji sam ja mogao da negdje da odigram. No. I bili su Rade Vukosadević i posle su došli Nikolić, oni su 59, ja sam 56. Tako. Mlađi igrači, ja sam vidio da sedim na klubu, došao je, u stvari, Moka Slavnić je došao iz vojske da je bio. I onda sam vidio da ne mogu da igram, znači. A ja nisam volio da sedim na klupi i da ne bi pravio probleme ni treneru. Ja kažem, daj da se ja vratim da igram košarku. I ja sam zadovoljan s mojom karijerom, u stvari. Uvijek sam se naigrao košarku i volio sam da igram, znači. I ja sam otišao, oni su napravili sporazum da niko ne može da ode iz Palanke Smederevske, da ode u neki drugi klub, samo u Zvezdu, da se proba. Pa ono, oni ga ili zadržili ili ga daju nekom, na nekom drugom klubu da igra. I ja sam tako igrao za Palanku, vratio se, tadašnja druga liga, bio sam značajan igrač, tu jedan od boljih igrača, tu sam odigrao 2 godine i onda sam prešao u Kragujevac. Tadašnja B liga se u Staroj Jugoslaviji osnovala i tu sam ja krenuo, tu moj karijer kasnije u IMT kod Šakote sam igrao, jedno 2 godine i u Beku sam posle igrao jednu godinu dana. I tako je ta moja karijera, malo ružno pričati o sebi, ali sam zadovoljan igrao, naigrao se košarke, što je bitno i ne bi se s nikim ni menjao. Ne možemo svi da budemo Kićanović i Moke Slavnić i Dalje Pagić, što ja znam. Istina da je čuvena bodirogena finta, vaša finta koju ste koristili dok ste igrali košarku? Da, to sam ja radio kao igrač mnogo puta. Ja sam tu i Danilovića učio, pa smo bili zajedno u Beku, kada je bio Druje Vujošević trener. Ja sam to Danilovića učio, stalno tu fintu, igrali smo stalno jedan na jedan basket da bi ga ja kao iskusan igrač, a on je bio mlad tada, da ga naučim što više tih stvari, basketa, prevaranata, tu malo da odigra na klaro nešto i igrao sam stalno s tim basket. To sam ja učio sve i Sretenovića i Cvetičanin, koji Cvetičanin jedini to priznaje. Znači. Ali ja mene, drago sam ja ušao u cijelu Europu, da je to najbolja finta bila tada. Znači. Ja sam to vidio jednog Amerikanca i tako sam vezbao i prvi sam to doneo ovdje i naučio sve te igrače da poslije to bodiroga video od Cvetičanina, pa onda to tako se sve nasljeđivalo i to je jako dobra finta koju sam ja koristio, ja i oni, baš mi je drago o tomu. Sećate li se članka ni Real Madrid nema šta da traži u Palanci? Da, bilo je jako, jako vruć teren, voleli su košarku, Palancani su voleli košarku, to je bilo malo, jedno kao kutija šibice, tu nam je jedno 1000 ljudi, ali to je bilo vrh, to su bili gladni košarke i stvarno je teško bilo on pobeđivać, malo i na silu, malo i na suđenje, kad je neka jača utakmica, razumeće ono, i treba izvući živu glavu, dakle, u to vreme, znači, tako smo mi igrali. Igrali smo uspješno, znači jedino Palanka od 70-ih godina uvijek nikad nije ispadala iz lige, znači. Uvijek smo igrali tu drugu ligu, znači. Ne, računam sada, da, sada mi svi otišli, u moje vreme, kad smo igrali. I lepo smo igrali tamo, bilo je dosta talenata, ali smo se učavorili tu, znači. Mi smo tu voljeli da igramo na Palanku, onda teško smo odladali, bio je neki psutka koji je bio vrhunski igrac, razumeš? I kad nam se tražio Bora, Čačak, mi nismo trebali da idemo, znači. Ali Beograd je Zvezda i Partizan i Zvezda i Partizan. Dve naše institucije, razumiješ? A sada idemo iz Palanke u Bora Čačak ili taj psut kada ode u Bora Čačak, onda mi to nismo ni želeli i bolje da smo tu kući i da igramo u našem gradu. Sad ste njega spomenuli, tu u Palanci ekipu su činili i Vesko Pajović, Tiho Dragović, Orao, odnosno Orlović, Bajazit, Pera Grubović i vi. Jeste, ali to su oni kasnije došli, to sve moji kumovi. Mi smo se družili dole lepo, ali to su oni kasnije, Pjera Grubović i
Vesko Pajević, oni su kasnije došli. Znaš, mi smo nosili tu ekipu od ranije, znaš, tako, Šutka, Bajazit, bio Jan Beatović, vidiš, dobrih igrača bilo dosta. Braca Blagojević, neki, šta ja znam, bio nam trener Preda Kuzmanović, koji je bio profesor srpskog, razumiješ. Ali on se tu bavio i okupio nas sve da igramo tu košarku, tako da smo mi kao domaći igrači bili jako interesantni. Kasnije su dolazili i Nović neki, rano su ušli u program, znaš. E, kasnije smo mi, zbog ranga takmiča, dovodili igrača iz Zvezde, Vesko Pajević, koji je moj kum, nažalost, koji nije živ. Ali imali smo te igrače sa strane. Najviše je bio problem što nismo imali centre. Znači. Mi smo centre, bili smo niski rastom, ko fudbaleri smo bili, ali centre smo tražili i zato smo morali da dovodimo centre sa strane. Ali naši igrače, ne mislim na Crnce, da Amerikanci, šta ja znam. A zbog čega je cijela klupa IMT-a skočila na vas dok ste igrali za Gošu? A šta se tu desilo? Oni su se bunili tu, da, ali mi smo bili u vruć teren, kažemo, oni Novograđani sa Šakotom su došli da igraju tu, igraju jako dobro, znaš. I mi mislimo sad tu će biti 20 razlike, ono, tad smo se onda iznervirali u toku utakmice, vidi ovi hoće da nas dobiju, znaš, i onda tu tako, ja udarim nekog igrača, znaš, u borbi ga zveknem, razumeš, ono, tad je bilo to uobičajeno, tako, znaš, start je bio jako, ostar, razumiješ, oni su se pobunili i onda zamalo da ispade tuča neka i šta ja znam. Dobro. Ko će da se sjeti sve tih stvari? Sada kad premotate film, da li biste ponovo uskočili u Ohridsko jezero i uradili to što ste uradili? Sam spasio, jeste. Neverovatno podatak. Ponovo, da, ne znamo dakle to znači, ali to je taj jedan momak iz... mi smo ga zvali Kubanac, on je skakao dosta i nije znao da pliva, znaš. A ja sam bio na jednoj obali tu, malo jurili zmije, znaš, ono, znaš. I tako da oni su svi igrači bili tu, a učili smo ga da pliva i onda družina nas 15 igrača. I onda sada, kako su oni čuli da ko se davi, onda ti hoće da mu pomogneš, on te udavi, znaš. A ja sam video da mu pomognemo, da čovjek, borba za život, stvarno, on se uplašio. I počeo, ali niko nije mogao da mu priđe. Ja skočim i plivam 30 metara do njega, znaš. I onda se, ja zadišem, ja puknem tu. Ali to je brzina bila, znaš. I ja ne znam, nisam nikad ni vadio čoveka, a mi generacija. Mi smo 56. godište, generacija. Mi smo tako bili klinci, znaš. I ja sad, ne znam što da radim, ja zaronim, dole onako zadihan i uzem mu noge i dignem ga ovako gore. Razumem. I onda, ostavati ispod vode. I ja onda, kako sam mogao da izdržim, on je gore bio u vazduh. I ja sad okrenem ga ovako i uvatim ga, izronim ja i uvatim ga i izvucem ga na zemlju. Svaka čast. I to je bilo, sve ja znam, ali to se pričalo, to me dosta, ali... Ja sam poslije bio ljut na ove što mu nisu njih 10 došli da pomognu, njih 10, to je okej, sve. Svaka čast. Bio Beatović taj. Kad ste igrali utakmicu protiv Crvene zvezde, vas je čuvao Moka Slavnić izjavivši ja ću da čuvam ovog čvora. Nekoliko napada kasnije dobili ste loptu i pobjegli vašem čuvaru zakucavši preko Vučinića. Od tada više niste bili čvor. Da. E, to je bila utakmica, mi smo uvijek igrali za kup, recimo kad smo igrali za Palanku. Igrao uvođen zvezda, to je bilo, ali to je bilo na otvorenom ciglu, to publika, bilo mnogo publike. Da dođu tako Slavnić i čak je dolazila i reprezentacija. Ranko Zerović je dovodio reprezentaciju u Smederevskoj Palanku. Sad ja nisam igrao normalno. Svi su bili tu reprezentacija nas. Duci Simonović i sad Plećas koji je bio sve, ne mogu sve da se sretni kao mali. Ali sad Sutka je protero kroz noge Duciju Simonoviću, ovaj mu dođe šabar. Kada to nije košarka, znači. Tako da smo mi bili uvijek bezobrazni Palančani, znači, ono, tijeli smo se dokažemo na terenu i ovo nas. A to je bilo kad sam zakucao preko Vučinića, bilo je Vučinić to igrao tada. Nešto se desilo i onda krenula je neka akcija, a oni su bili neorganizovani u odbrani, ja sam skočio i zakucao sa dve ruke, znači, ovako. Sad su oni svi začudili kao, gdje je ovaj kuca, znači, ono. Kao, ja sam čvor, znaš, ali Moka Slavnić me namestio, onda fintirao mi ispod koša, ja sam htio da mu udarim rampu, iskočim mi preko njega i nabodem se na glavu ako u konstrukciju.
Ali, a Loka to... je bio veliki igrač, mislim, nema tu priče, mislim, to može. Najviše ste volili velikim klubovima i velikim igračima da dajete po 40-50 poena. Tada još uvijek nisu bile uvedene trojke, a vi ste šutirali sa 7-8-10 metara. Jesam, to sam bio poznat po tome. Znači, ja sam imao tu ruku, bio sam brz. Ja sam igrao nekad i trojku, znači, sa ovom visinom. Sad kad mi obično neki visoki me čuvaju, ja onda idem na prodor. Znači. Kad je mali, ja se uvalim na centra dole, znači, jer sam skako. Tako da sam i šutirao i bio sam raznovrsno, jer levi ulaz sam bio poznat po tome. Sa pola reketa da dam ovako, sa levom rukom, ne znam, polu horog tada je bilo. Da, da. Sad nisam vidio horog da se šutira u os. Nijedan igrača nisam vidio da šutira neki horog. Znači. Sve imaju neke pogačice, neke, šta ja znam, ali tada je bio onog horog, recimo Vinko Jelovac imao horog, imali su svih horoge. Ivo Daneo. Svi smo imali neke takve neobične šuteve. Znači, sada ni jedan nisam vidio ni šuto table. Evo sad smo bili, igrali smo s Kragovićem Katić. I on šutne od table. Ja učim onih igrača od table da se šutne. Znači, i kao u Čačku, oni kad ona lepljiva tabla, ono, kad krnu od table, to je sve ulazi. Znači, tako da je mnogo lakše šutirati od table. Ali ovi igrači moderniji sad od nas bili. I oni sad šutiraju samo bez kocke. Ja sam koristio sve. I tablu. Radmilo Mišović, veliki igrač, on je tamo od tabla, pa onda i bez kocke. Sve kako mu, samo da ga da. A sad nema toga, na žalost. Dragan Kićanović mi je bio jedan od omiljenih igrača. A zbog čega? Jeste. Dragan Kićanović, kad sam ga video, ja Dragana Kićanovića znam od 69. godine. I sad mi smo igrali neku utakmicu, u stvari nisam ja igrao, nego sam ja bio tu u 12 igrača, kao klinac sam gledao, znači. I sad mi se sviđao Dragan Kićanović, igrao je za Željo iz Čačka, znači. I sad mi smo bili prijatelji sa Valjevom, znači. I Dragan Kićanović dao 37 poena, znači. Nas je pojačao Mile Palanka, pokojni iz Radničkog, da budemo malo ozbiljniji. Da nas ne ubiju 25 razlike, da bude interesantan za publiku, popularizacija košarke. I sada Dragan Kićanović se pojavio i bio je najbolji strelac i najbolji igrač. A mi damo Branku Kovačeviću. I taj džemper koji je, u stvari, Dragan Kićanović. Mene je bilo krivo isto, ja nisam poznao Dragana Kićanovića tada. U to vreme da znaš Dragana Kićanovića ili Slavnića, to je bilo stvarno, znaš, odmah smiješ meker u gradu, razumiješ? Kad ti se oni jave, razumiješ? Pa tako je vreme bilo, znači. Mnogo je bilo drugčije vreme nego sada. Sada nemaju i mladi, ni poštovanja, ništa. No. I meni je bilo krivo što, što su oni dali, u stvari, džemper, da je najbolji igrač, Branko Kovačević, bio i Branko veliki igrač. Yes. Ali on je davao, ali Kićanović se to pojavio kao mlad i on je igrao fenomenalno. Vidjelo se da će da bude igrač, postoje presi u Bora, da ne pričamo sad njegove karijere. Zašto je važno mišljenje da igrači koji su, ajde da kažem, ubice u nižim ligama ne mogu da dođu do izražaja u prvoj ligi? Pa ne može što, verovatno su sebični, verovatno sam i ja takav bio igrač. Znači, ali ti igrači koji evo sada, ja ne znam sad unazad koliko da kažem, ali je li dao neko 40 poena sada? Bravo. Pa dao je možda u godini dana jednom se desi. Neko da 40 poena. Ali ja odmah skrenem mi pažnju na koji način daje, sad kad sam trener, da ga da proverim, da vidim na koji način on daje. Ako siluje, ako nije za ono. I obično ti igrači koji daju mnogo poena nisu za za kolektivnu igru. Znači. I to isto treba da se gleda, naravno, ali u naše vreme je bilo je, govorim za drugu ligu, ne mislim da prvu, u naše vreme je bilo je u svakom timu simo po tri igrača, neka lokalna iz nekog grada, iz Kruševca, koji su mogli da daju po 40 poena. Znači, bili su sposobni, a nismo mogli, neki su otišli, znači, kao Lega Ivanović, neki, koji je dao po 70, pa je otišao za Olimpiju, pa je bio nešto i u Zvezdi, nije bitno. Ali su bili sposobni da daju 40 poena, znaš. Sad to nema, znaš. Sad to nema. Treba dati 40 poena neko? Naravno. Maša, i juniorskoj ekipi treba dati? Pogotovo sada, znaš. Da. Da skreneš pažnju na sebe, znaš. Ali i sistema, ta treneri ne vole to. Uh-huh. I sistema da da 40 poena, razumiješ. Ima takvih igrača i ostali, opet treneri, opet kao umoran je, pa ga menjaju. Od čega si umoran? Mi smo igrali
40 minuta smo igrali bez pre. I kad me zameni za aplauz, onaj zadnji minut, ono, kad igraš dobro, onda poludiš, razumeš, na trenera, razumeš? A tada je bilo amaterizam, tada je bilo to, šta ja znam, ali vrlo malo je bilo para u sportu, bilo nam je ovaj, kad potpisuješ za neki klub, znaš, i kad kao, koji su tvoji uslovi, pa moji uslovi samo da igram, znaš, tako je. I neka hranarina, stipendija, neka bila je tu da ima stan i hranu da igra s košarkom, znaš, tako. Zato smo mi igrali, znaš. Zato ti kažem da smo se naigrali na zdrave košarke ono, u ono vreme. Voli ste da igrate basket i retko ste gubili te baskete. Imam podatak da ste u Hali Pinki igrali basket i vodili 19-0, izgubili 21-19. Sudija je bio Božidar Majković, a igrali ste protiv koga? Radevo Kosavljević. Radevo Kosavljević je jako moj dobar drug, znaš. Ovaj, povremeno se i viđamo, znaš, ono, ali Radevo Kosavljević je bio najbolji igrač ovaj juniorski u Evropi, znaš. I onda ta prokleta bolest ga tu nešto putao, znači bio bi veliki igrač. Znači, on je tad bio mlađi od mene, a ja sam mislio, gde je ovaj, kaže, da me ovaj da me dobije. Znači, ja sam jedan na jedan, stvarno teško gubio basket. Znači. I igrao sam ja basket u kraju, tamo sam igrao sa nekim ljudima, ako udariš u tablu, tvoja pobjeda. A moja prva lopta je stara na 21. I ja onda tu dođem i opustenjem sa Radetom, koji je bio onako ko hijena, on volio da igra, po ceo dan je trenirao. Znači, ono. I sad mi igramo, Batuću, ja vodim 19-0, da ajde, i nisam očekivao, i on dum, i on dobi mi 21-19. A on je imao tu njega s kolovom oka, znaš, imao je ono, imao je stano, ide ispod kose, stano, razumeš i tako, znaš, ono. Rade veliki igrač bio sam, znaš. Zašto novije generacije slabo igraju 1 na 1 i 2 na 2, i odnosno zbog čega treneri ne praktikuju da se igra basket na trenizima? Pa nisu volim, ja isto tako, ja volim taj jedan na jedan kad neko odigra, kad neko izbaci nekog iz ritma, kad napravi neku fintu, pa onda jedan na jedan. Evo sada, košarka svela je da je ovih po 2-10, oni preuzimaju sve. I oni manji igrači ne mogu ni da probiju ni od 2-10. Nego odmah svi završavaju na trojku, nemaju ono da gurnu u trouglu pa miss match da napravi tu, nemaju tu naviku. Oni odmah se opredeljuju da se sklone ovi svi i onda idu protiv visokog i onda obično šutiraju trojke. Pa nije trojka, da ga probiješ, da podeliš i da skoč. A oni tu šutiraju trojke i nema igrača, vrlo malo igrača ima, ovaj, ne govorim sada Euroliga, znači, ima tamo, znači, ali, tih Amerikanaca i šta ja znam. Ali, kod nas vrlo malo napadaju jedan na jedan, znači, slabo se snalaze, znači, tehnički, ono. Što kažem, kao gdje je napredala košarka, pa napredala košarka u motorici, znači, jedino tu. Znači, mi smo bili sposobni, sad su ovi od 2-15 trče ko bekovi, razumeš? Tada, u novo vreme, 70-ih godina, pričam, kad nađe s centra visokog, onda taj sporo trči, ne može da brani 2 na 2, smo tada zvali to, pick and roll, razumeš? Ja kad kažem igračima, sad ne volim ni pick and roll da pričam, ni back doorovi neki, šta ja znam. Ja onda ovaj, uvijek gledam 2 na 2, znači, tada smo mi 2 na 2 igrali, i ovaj, bili smo jako sposobni tada na jedan na jedan da probijemo. Znaš. Imali smo svi prodore. Znaš. Dali smo raznovrsnije košarke. Prodor, šut, sve smo mi radili. A sad vrlo malo što... A zbog čega ti treneri ne rade? Pa ne rade. Treneri u mladim kategorijama ne rade. Zato što žele rezultate da se probiju i što ja znam. A, ili odmah da mu sistem, akcije mu daju ono. Sad ti... Zastaralo je reći onaj recimo flex, ali flex ti je, govorim u napadu, flex ti je igra koja svi se kreću, znaš. Kao nekad je bila osmica neka, znaš. Pa kao idemo pa krećemo pa šta ja znam, ali flex ti je, svi se kreću, svi imaju blokadu, ko da blokadu, taj ovaj, prima blokadu. I svi se kreću i onda lopta ide, znaš, to svi volimo, znaš. A sada ovaj, i u mlađim kategorijama odmah neke akcije, nema jedan na jedan, tehnika, razumiješ, koliko je igrača propalo, mnogo je igrača propalo, znači zbog bolesti, neki koji nisu to, neki vanzemaljski talenti su, zaljubi se i ode, neće da igra košarku, onda su odlazili ljudi, vide da nemaju pažnju, onda ode negdje da neke male cifre po Rumuniji, Bugarskoj, šta ja znam da igraju, razumiješ, tako da sam ja uvijek gledao te igrače da kupljam to malo i da kao trener govorim. I ti treneri moraju više da rade, jer sad svako može da bude trener. A neće da radi, hoće odmah prvi tim, hoće odmah Partizan, hoće Zvezdu. Pa čekaj, daj malo, nekad je bilo ono,
Znači, napravi nešto ovde, pa idi uzmi po tanju, pa skreni pažnju. Tvoja ozbiljnost, neko ono. Sad odmah odavde, iz patika u cipele odmah. Znaš, i to je to. Znaš, i dobije veliku, veliku priliku. Znaš. A nekad su treneri bili, kakvi da su, pa Ranko Zerevice, kad je Jaca Nikolić, su nas naučili sve o košarci, čovječ. I sad ti, ti kad, ovaj, pogotovo čika Jaca Nikolić, ti kad ideš, kad se javi, to je strašno ljudi. Pa da ti kaže nešto o košarci, pa to je bilo veliko poštovanje prema njima. Sad nema ovdje sad priča sa svih strana, ovaj, onaj, to je tako kod nas propada košarka i to je to. Sad ste pomenuli Čekacu Nikolića, dok ste igrali karte, kako, jeste, kako ste upijeli znanje? Ovaj... Pa ja sam igrao preferans s njim, aha, stalno i letovali smo zajedno gore u Poreću, negdje bilo i Rebać, pokojni Ćorković, uh-huh, i Čekaca su pokojni. Ovaj, jako mi je žao, to je ta stara garda, znaš, ja sam imao, bio sam sa Šakotom, sam bio na moru, znaš. I tako da smo oni, Šakota nije znao da igra preferans, a ja sam znao, i Čikaca je volio da igra preferans, i našli smo treći čovjeka nego se plađe, igrali, svaki dan smo igrali preferans po ono piće što popijemo, znaš, koje je najslabiji. A Šakota li znaš da igraš preferans, piti kad Čikaca, kaže, pa kaže Čikaca, ja ne volim da igram karte, ono, a ne znaš preferans. Pa ko ne zna preferans i ne zna da piješ špricere, taj, kaže, ne može da bude nikad trener. I sad Čikaca me matretirao, pravda, ti kažem, ono, igramo po 6 sati, ja hoću da se okupam malo, znaš, ono, da se okupaš malo, da vidim Čikaco, kakve su one zgodne devojke tamo, znaš, ono, i sad on kaže, molim, ma šta, ako pristanu, čuti me, to igramo karte. I onda to tako, to neki anegdota sam doživio za Čikacom, i uvijek sam ga, kako je bio trener u Italiji, da mi kaže nešto, ali bio je tvrd, znaš, ono, bio je tvrd da kaže, znaš, ono, jedino kad nemamo šta, pa onda, on me voleo se na Nikolić, on Nikolić, pa kao, ja se kao zvao Čale, on mene sine i tako neke gluposti. Na koji način ste obezbedili opstanak ekipi Maribora dok ste bili igrač? Igrali ste protiv novosadske ekipe i 16 sekundi pre kraja oni su vodili, ja mislim, poen razlike. To se sećam, znaš. Pošto je to bilo jako interesantno u to vrijeme bilo. Ja sam NAP je bio tada, znaš. NAP je bio tada i ja sam bio sve, igrao sam playmakera i nekad sam bio najbolji igrač i sa 4 poena, znaš. To što ovi playmakeri sad ne kapiraju. A nekad moram da dam 20 da bi pobedili tu jaču ekipu. Neki čelik je bio tamo i sad je dosta odlučujuće za opstanak u ligi NAP, koji je bio odlična ekipa, znaš. I kako se 16 sekundi do kraja, mi smo nešto nerešeno, kako je bilo nerešeno, oni su vodili 3 razlike, 97-100. Oni su vodili 3 razlike i 16 sekundi do kraja i na time outu, ja kad ja dajem trojku, znaš, ja im kažem, znaš. To se je pisalo u novinama tamo, pošto je taj novinar sjedio pored nas pa je slušao. Znaš. Ja dajem trojku, kakav trener, mene interesuje uopšte. I mi krenemo, i ja ovako i dignem ga odavde s 3 poena i bacim. Ja vidim da ulazi trojka. I ona uđe i 5 sekundi do kraja. Oni bace veliku, Radanja Nikolić tad bio igrao za NAP. Oni bace kontru, onu šabaču što mi zovemo, i uvati Radanja Nikolić tamo negdje ispod table. I baci ovako i uđe dvojka. Znači, bilo nerešeno i dvojka uđe. I ona bi meni na pola reketa, ono, iz auta, čelnog, bacim na centru, ne, ja onda u trku, ja 3-4 sekunde i naskočim na 2 noge, ovako i igrač mi skoči ovdje, znaš. I ja normalno da idem u njega i odvojim se i čujem zvizduh i bacim od table. I ona uđe od table i ja jedno bacanje, nerešeno, jedno bacanje i onda i svi onda bace trenerke kao da je ovaj muta nas uvijek izbačari. Ja dam onaj jedan penal i gotova utakmica. Kako je došlo do toga da dobijete priliku da vodite ekipu Maribora i sećate li se vašeg prvog treninga? Mnogi treneri, kad nisam znao, treba kad postane, kad si igrač, znači oni su mi dali poverenje u Maribor, su vidjeli da ja dočekujem sudije kao igrač i sve. Ovo je naše sudije odavde iz Bosne, znači ja sam bio dobar sa svima. A sad očekivaju se i mene su ljudi gotivili u principu, što ja znam. I onda su oni vidjeli kao da budeš trener posle karijere. Ja sam uvijek htio da budem trener, znači kao igrač sam razmišljao o tim stvarima i
To pričam za Čikaću kad sam bio igrač, znači, pa sam, da mi kaže nešto o košarci, te tajne, da mi kaže, pa sam se uvijek trudio nešto da se družim s nekim trenerom da mi kaže nešto ono. A Sako tam i Zed, pa onda smo mi se uvijek družili tu, on je postao trener, mnogo stariji trener i iskusniji od mene, nije bitno. A ovaj, ja sam uvijek to, i onda sad prihvatio to, i došao sam, ne znaš da postaviš prvi trening. Kako sad imam igrača koji sam trenirao, da postaviš prvi trening. Sad meni to bilo ovaj, nejasno. I onda sam napravio ekipu od Slovenaca tamo što ja znam, i onda sam nekako se snašao kao ajmo malo criss-crossove, one kao uobičajene stvari. I tako je krenulo jednostavno. Sad opet nisam ni razmišljio, onda sam ja ovaj, zvao neke trenere, razumeš? I pitao kako, oni su me pitali odmah kako ovaj, sad ti, ovaj, kako ekipu imaš, znaš? Ja kažem pa šutersku ekipu, onda ti on pomogne na neke akcije da ti uđeš u to samo. No, i tako sam se ja školovao polako, znaš, no. A vrlo je teško to, znaš, vrlo je teško. A treba da imaš rezultate, treba da ostaneš nešto. Ja sam imao dobre rezultate uvijek u Mariboru i tako me Bog pogledao da sam uvijek imao dobre rezultate. Ono što treba istaći jeste da ste vi trener stvaralac. Na koji način ste se trudili da ti neki talentovani igrači dođu baš kod vas i da ih vi brusite? Pa, znaš kako, ja sam ovaj, ja sam i trofejni trener, nemoj to da mi radi. Ne, polako, po ovo mi je bitno, ovo mi je jako bitno. Znaš, ja sam se uvijek trudio da nađem nekog igrača koji mu niko ne veruje, razumiješ? Dobro. I onda gledao sam iz nekih sredina da dovedem koji se meni sviđa, naravno. Ali imam iz prostosti, ne, kao, imam taj neki osjećaj za, tako kaže ljudi, što ja znam, osjećaj za to, da vidim to igrača. I sam imao u prostosti te igrače Kićanovića i vidio sam te mnogo talenata koji su došli, recimo, neke detalje kod njih koji su ti momci neki pokazivali. Znači, ja sam ovaj, trener koji, pa niko nije ni u to vreme ni smatrao da će neko da bude do reprezentacije. Uh-huh. Tako. A ja sam mnogima dao gaz, da im sad ne spominjem ime. Spominjat ćete posle. Znači, sad ja sam ovaj, trebao da ubedim tog igrača da on vredi, treba da ovaj, kao sad što radim, znaš. Pa ubeđuješ igrača, pa onda ga učiš malo da dođe na trening, oni svi imaju svoje neke probleme, znaš. A onda u tom trenutku onda nemaš ti para, kasni plata, sve se promijenilo vremena, onda se bori sa upravom da im daju plate, da ne kasne, da budu zadovoljni, da igraju. Jer oni moraju da imaju plate, da popiju sok, da pojedu nešto, što ja znam. E, tu sam se uvijek borio i tu sam uvijek bio na raskrsnici negdje uprava i igrač. Ali sam znao ko će biti igrač, razumiješ. Oni su odmah se, brzo se otarase ovaj, kako se zove, od igrača. Pa lako je reći idi kuće, treba izvući nešto za njega. Imao sam trenere uvijek dobre, recimo Bobi Marjanović. On je bio onako visok, on je bio nezgrapan, ja sam ga gurao u hemofromu da ide i onda sam naredio trenerima, ne ja, nego, da Branko Maksimović, koji je sad pomoćni trener u Lokomotivi, i da sam pravio i trenere, da im dam šansu da budu i oni jedno 10 trenera moji, rade. Znači, da radi s njim 5 sati na dan, horoge, mladije, pa radio s njim, da ga napravimo na igraca, Bobi Marjanović. Da ne pričam sad o Stefanu Markoviću koji nikoga nije. Da, Mačvan, Jović, Stefan Marković, Stefan Marković je sportska familija, znači. Ja ga znam od 11. godine preko mog burazera Zorana Nikolića koji je gledao tamo i njegov Danilo je isto igrao, ovaj, moj bratanac. Uh-huh. Isto je igrao Kosaku, pa sam ja vidio tu Stefana Markovića, a moj brat rođeni pričao o Stefanu Markoviću, razumeš, a ne pričao o svom sinu, razumeš. I onda ga on tu snima malo da prođe u godinu i poslije je došlo vrijeme da ga ja uzim ovamo, a otac sam bio u meteoroplastiki, Marković igrao rukomet i majka reprezentativka u odbojci. I ovaj malo, ja uzem u hemofor. Znaš. I kad je postao igrač, on je kao, jao, uzeo, koji je ovaj Stefan Marković? Kao, uzeo ga Muta tamo da propadne u hemofor. Pa se ga nije uzela Zvezda i Partizan. Razumeš? Da. I Kalenića, i šta ja znam, koji je... Milosavljević, Dragan. Tako. Onda ovaj Birčević. Yes. Pa što ga niste odmah uzeli, ali treba da istrpiti to igrače. Yes. To je bila dobra škola, znaš. Da oni istrpaju i da prođu drill. I onda može da idu, razumeš? Može da idu, neki igru, nema problema. I tako ti igrače sam ja to uvijek se trudio da nekog uzmem, da nekog ovaj, da dam neki doprinos svoj profesionalni, da ga sad i ne vole.
Znaš, kad se napune par, oni to dođu, pa onda znaš, oni to ne razumeju, znaš, ono. Sad mislim da je to sve tako, znaš, sam sam to postao, nema problema. A ja sam te trpeo, sam se šutirao 10-0, to nema veze, a? To je, i dalje si igrao. To je jako bitno da istaknete. 10-0 su mi šutirali neki igrači. Pa onda sam ih ja istrpeo tu i trpeo rezultate da mene otera iz kluba, a da dokaza njegov talenat. Znaš, i onda posle to ide tako normalno kako ide po srpski. U većini klubova u kojima ste bili trener, pored sklapanja tima, morali ste se baviti i jurenjem sponzora i pravljenjem infrastrukture. Imali ste želju da klubove ostavite na zdravim nogama i kada odete iz kluba? Da, to mi je bilo uvek važno. Znaš, važno mi je da ti igrači imaju taj normalan proces, da imaju normalan rad, da imaju plate, da znaju zašto igraju, da se tu i uplaćuje radni staž. To mora da se i animiraju ljudi iz uprave koji ne razumeju, privrednici, oni to ne razumeju. Da. A što oni misle, to stas tamo skače za loptu. E sad, tu mi objasnijem i svađao se. Znači, i on uvijek kaže, Muta kad je najbolje, on ode iz kluba. Znači, neko drugi kajmar pokovoja. Jeste, to je istina. Ali čak i ne možeš ti gdje izdržiš više, to je pritisak, razumiješ? Stalno kukaš, stalno juriš tamo, stalno se igračima, 12 mozgova, druge, ovaj se zaljubi, ovaj neće da igra, nešto mu smeta, nije primio platu, pa onda je jurio vamo, jurio namo. Tako da sam ja se snalazio koliko sam god mogao. Znaš, no. I uspevao sam u tome, uspevao sam u svakom, kažem, klubu sam napravio neki pomak. Znaš, jeste. To je bitno. Znaš. To ko zna, ko je pošten, pa neka kaže, nije uopšte problem. Trener ste koji zna u pravom trenutku da podigne ekipu ili da je opusti ako je to potrebno. Dok ste vodili budućnost, igrali ste utakmicu, što se kaže ono, na nož. Bilo je pitanje ko će da reši posljednji napad, a onda je usledila vaša opaska na time-outu o Mišu i Siru, ako se ne vara. Jeste. Ne moramo da spominjemo imena. Da. Bio je Radonjić tada, odmah ti kažem da je star. Ali ne, to je bilo u odbrani. Znači, ono, dobro. Ja sam uvijek govorio igračima da imaju onaj taj ugao da gledaju na liniji dodavanja da je tu i da ima i loptu i u kadru igrača. Znaš. A ovaj sad kad okrene ovako, ovaj mu već pobegne na backdoor, a on se okrene i nema Cira, nema. A i jedan taj mamut smo, kad je bio Tomasović, tamo Radonjić, šta ja znam, i sad trebali smo da odigramo jednog igrača dole, ja sam taj mamut tako vodio da odigramo na centra dole i ja provalim, znači, bit će faul, ne može da bacanje i mi izgleda, pola koša je, znači. Neka Evropa se igrala tada, znači. I ja sad, Radonjić mi igrao prije Mikera, znači. I sad Gavrilo Pajević, I ja sada kažem, tamo igramo za dole, znači, ono. I sad, ja odvojim Radonjić i kažem, slušaj, ne daj nekom loptu, udari 15 sekundi, onda ti reši sad to, pićem pick and pop, idemo. I on ga, a ovi svi vrte, znači, ono. Zbunio je u stvari odbranu. I Radonjić dođe tu i onako namazan, dođe i da, koš. Ono, znači, sad, ovaj skoči, sad, nije ispostao akciju, oni dobili utakmicu. Ja kažem, kaznit ću ga. A ja mu rekao, da, imate te fore. Znači. Ali to znate da opustite ekipu i da znate kome šta treba da se kaže, to je... Pa dobro, neko ima narav, možda te udari, znači, neki igra se. Znači, onda, neko koga treba da izvrđaš, razumiješ da bi on igrao, znaš, no. Neko mora da startuje, znaš, to su 12 mozgova, ne možeš ti da se ponosi jedno isto. Znaš. Meni su igrači uvijek svi isti, da su uvijek trudio da budu svi isti u nekom mom nekom viđenju, znaš, ali ovo, tako se zna kako da motiviše s igrača, znaš. Jako mi je zanimljiva priča kako ste ušli sa BFC-om u viši rang takmičenja. Pa, da. Nije, tad smo bili Elko, vidite kako sve znaš. Ali slušaj, ja sam tada je bilo, neću da pričam o imenima, sudijama. To, ja znam, ne treba. Igrao mi je Kusmuk jedan, kod mene je Kusmuk igrao jedan tamo u Elkon. Znaš, kad smo prolazili, posto je bio BFC. Pa smo doveli igrače neke. No. A ja sam tu pored auta stojao, i tako onaj moj kavez, i tako igrač Benčić je sad bio. Znaš, i Zvezde, ovaj Benčić. Vojkan Benčić, on je igrao za Vojvodinu. Vojvodinu je jače od nas mnogo. Znači. I on je vozio pored mene loptu, a tu je linija, a on lopta odskače ovdje da namesti akciju. Oni vode oni pola kose. Znači. I sad mi
Ja sad dođem ovako i pored terena i udalim loptu ovako prstom. Znači, no. I ona direktno na mog igrača u odbrani. I sad se ovaj iznenadio, ja kam, idi kontra, kontra, i on ode i da koš. Oni skoči i dobiju tehnički, mi dobijemo ovaj. Ali nevjerovatna priča. Pa kaže, Buta je udario loptu, ja kam, daj bre, ste vi normalni ljudi. Samo da dobijemo utakmicu, sve sam radio. Napili ste vrhunsku investiciju kad ste prodali vaše golfa i doveli Topića. Ba dobro, to mi danas žena kaže, evo i ti nisi normalan. Ali to je nevjerovatno koliko ste verovali u to. Pa dobro, ja sam teo da napravimo ekipu, da se znao, znači će kasnije da budu para, znaš. Ali u tom trenutku, Steva Gudurić kaže, meni imam, kaže, 10.000 evra, maraka, šta je bio, maraka, maraka, maraka. Vreme, nemam pojma. Steva Gudurić, direktor, imam, kaže, možda 10.000 maraka da zube popravi. Znači, ma daj ti to popravi zubi kasnije, da damo, da kupimo igrače. Tad su bili dosta Topić i Topalović. Da kupimo i bili igrače da potpišemo, nemamo posle, izgubili smo vreme, udeće ih neko i gotovo. Jedno se trudi uvijek, to, tako i naravno, samo da napravimo ekipu, sve smo radili. I kasnije je bilo para, BFC je bio jako dobra ekipa, sastavljena, dobra selekcija. Oni su sami igrali. Ja sam dolazio kao trener, nemam šta da im kažem. Oni do perfekcije sve urade, bili pametni momci, igrali dobri ko se kaže. Oni do perfekcije sve urade. I sad ti na time out, onaj gospodin, moj kolega, tradi time out, ja onda nemam šta da im kažem, znači. Rekao, pazite ovdje, nešto mora da im kaže, pazite. Kaj, pa pazili smo. I oni se sami malte ne igraju. Imaju igru, kad hoće da igraju, to teško ih je dobiti, znači, te momke. A mislite da je neko sprečio da se bajka sa BFC-om završi sa srećnim krajem? Vi ste imali onda povrijeđenu našeg kolegu Vladu Kuzmanovića tada, ali je? Jeste. Imali smo ovaj... Kako je to bilo? To je cijela država, jedna. Drugo, ovaj, u to vrijeme, šta je poenta? Oni su odmah ubacili trojanskog konja u klube. Znači sam ja bio na vetrometini. Znaš kako? Onda je pokojni Šerban skočio na mene, ovamo mi smo pobili 2-0 znači, u Beogradu, koji niko nije očekivao. Znači. A mi smo igrali precizno, našemo. Sa dve taktike. Igrali smo prvo čovjeka i igrali smo kombinovanu odbranu. Drugi dan. E su bili ljuti, su se izgubili prvu, znaš. I ja sam onda se zatvorio u školjku. Ja uvijek kažem to igračima, čekaj, ovo je kombinovana odbrana, znaš, recimo, 4+1, 3+2, jedan pa se menja stalno. Pa kažu igrači, kako da, a kako Rimljani ono, dum, pa onda stave gore pa onda idu, dum, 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 znaš. Tako kaže mi Jađa, mora da branimo koše, razumeš? Da. I da imamo dobar skok. I oni su tu, i sad kad smo mi došli, oni sad ono se raspustili ekipe, ja sam govorio odmah da idemo na tvrđavu da ovaj karantin, izolacija totalna. Kakav karantin? Kaže, ja se posvećam za predsjednikom kluba u to vrijeme koji direktor cementare bio, koji je davao pare. Vola, odmah da se peče, to je gotova titula. Rekam, pa vi ne znate ko je Partizan, čoveče. Onda igrači su mi izminirali neki tamo, neću da pričam imenima. Ma šta, dosta je bilo to, nas tvoje, ono, onda po kućama, razumeš, i onda tu nisam imao kontrolu nikako. Onda Smiljanić je promašio onu jednu onu trojku, razumeš, koji je bio sam. I nismo imali sreće. I petu su nam, a sudije da ne pričame. Zato je pitan. Sudije da ne pričam, molim te. Znaš. Cijelu utakmicu nas davili. Znaš. Perfidno suđenje, non stop. Pa za koga će da navijaju za ono? Gdje mi da igramo Euroligu, a da Partizan da ne igra. Tako. Razumiješ? I onda sada ovaj, i bilo je raznih priča glupavih. Znaš, ono kao, evo, ja sam Muta presio Partizan da prodao utakmicu tamo pa da bi došao ovdje. To su budalastine. Znaš. To je manje verdah, tako je. Pa to je srpska varijanta što priča. Znaju ljudi sve što sam ja radio, znaju ljudi. Znaš, to je poenta. E sad, da se dotaknemo samo i Partizana. Sa njima ste osvojili titulu Jugoslavije 96. 97. Ispali ste u Evropi od Olimpijakosa u osmini finala koji je trenirao Dušan Ivković. Da, ja znam, igrali smo uspješno Evropu. Jeste. Hoću da ti kažem jednu stvar. Kad sam ja došao do Partizana, kada je, slušaj, nas interesuje Evropa. Ako ne uđeš u 16, odmah si smenjen. A titula se podrazumeva u zemlji. Zvezda slaba, razumeš? U to vrijeme ne podrazumeva. A mi najtalentovaniju ekipu smo imali, Partizan. Mislim, da ne prijatelj, Tomasović, Drobdak i Čubrilo. Ali su sve klinci bili. Sve klinci, jeste. A smo igrali i nijednog stranca nismo imali. Jeste. Imali su 21 godinu.
Igrali smo uspešno u Evropi, mi smo odmah ulazili u 16 svake godine i onda smo ispravi, uvek smo išli na ovaj, ja sam imao tu i neku nesreću u karijeri, što uvek smo išli na velike klubove, znaš. Nevrovatno. Na Željka Obradovića i na ovaj, zebre, na Dudinkovića, znaš. I sa budućnosti na Željka, tamo ono, kad smo igrali isto u Evropu, ono. I na Dudinkovića nas je prošao 2-1. Dobili smo ih pola kose dole, znaš, sa onim katastrofalnim suđenjem isto. Olimpijakos je Olimpijakos, niko nije ni verovao. A naša mlada ekipa, ono, ko je bio najstariji, Tomasić, ja mislim da ima 21,5 godina, ne pojma. Ali ovaj, bila je mlada ekipa poletna i Partizan imao te talente odlične, sposobne i onda su, da bi Partizan imao tu da prodaje igrače kasnije, da bi mogao da živi klub. Razumeš, ono, mnogo su ljudi dali tu doprinos, jedan dobar i Oca Pavlović i Borisa Vuković koji su dali veliki doprinos Partizanu. Razumeš. Posle se promenilo, znaš. Posle sad kao da uzmemo titulu u Srbiji, kao, a ne u gore, znaš. Pa sad kad uđemo u 16, to su ovacije, tako u 8. Razumeš? A tada je bilo normalno, znaš. I nije bila bitna titula ovde. Jer smo najjači. I igrački smo najjači, to nema šta. To se sve ovaj, pobeđivalo po 15-20 razlike. Razumeš? A sledeće godine je bila ona, otišli ste iz Partizana, bila je neko uslovljavanje da birate neku lakšu grupu, koliko se ja sećam. Jeste, da, jeste. Bilo je pametno, ovaj, sad mogu da kažem, nije bitno, da se izgubi utakmicu u pol. Ja nisam trebao da gubim utakmicu u pol, znači. Ali smo imali smo ovaj, 4 poraza za redom, znači. I sad, ovaj, ako se izgubi u promeni lakšu grupu, to je bilo pametno, znači. A ja to nisam teo, znači. Neki ljudi su hteli, ja to nisam teo. I mi smo dobili tu dva razlike. Dobili smo tu dva razlike i otišli ovamo, šta je. Ali istakli ste... Ne, nismo ih dobili dva razlike, smo izgubili dva razlike. A više puta ste istakli da ta ekipa otišla na F4, više puta ste istakli da se Kime Bogović i vama zahvalio, pošto to je vaša ekipa bila. Kime je bio drugi trener. Ali u to vreme kad smo mi izgubili tamo, onda su prešli, onda su, kako se zove, taj jedan igrač je bacio tu bez veze i to smo mi izgubili ovako. Ja nisam teo da pustam utakmicu, ja ne mogu da kažem igračima pustite utakmicu ili poslije da im kažeš da dobiju utakmicu. Ja to nisam teo da radim, to me je zanimalo. Ja sam tu, izgubili smo, prešli u tu drugu grupu i onda su mi upravo rekli imaš dve utakmice da se vadiš. Team System gore u Dominik Wilkinsi, to ja znam ono, i AEK u Beogradu koji smo izgubili. Koji smo izgubili oba dve i oni su mene smenali, ja sam otišao časno i pošteno. Ja tu nemam šta. Kime je ostao, ja se bore da moj drugi trener uvijek ostane. Kime je ostao i ušao u Final Four na tri utakmice koliko su igrali. Jeste. Sljedeće godine budućnost preuzimate, tu osvajate odmah titulu Jugoslavije. Dve sam uzeti budućnost. Da, prva titula Jugoslavije, a u Saporti nalećete na Benetton i na Benetton sa Željko Obradović. A to je prve godine kad nisam još doveo Tomasević i Topić. Znači, prve godine su bili su 11 Crnogoraca iz grada, osim Topalovića, koji je bio iz Beograda, razumije se. Iz Srbije, mislim. Da. E, tu smo mi. I mi smo tu došli do Final Four-a gore. Bio je rat, kad tamo smo izgubili od Željka 12 razlike, ja mislim. Trebali Benetton da dođe kod nas. I da odigra povratno, za finale. Da. I sad počele su bombe da padaju. Mi ostali tamo dva dana zatvoreni, ne možda se vratiš na zemlju. I onda se tu Željko je sa Benettonom prošao u finale bez te utakmice koju nismo odigrali. Da. A igrali smo dobro i taj Saportec je dao taj kup. Da. Znaš, igrali smo dobro u Evropu, šta ja znam, ali okej, sve je bilo. Znači, uvijek smo nešto, posle smo mi igrali bolje, doveli bolje igrače. Ja sam se uvijek trudio da ne dovodim ove Amerikance. Doveo sam 4 iz Beograda, Kuzmanovića, pokojnog Brkića, doveo sam Tomaševića i Topića. Topić. Znaš, 4 radi i sve ono, Crnogorci su bili. Igrali smo jako dobro i uspešno, znaš. Imali ste neku jezivu seriju, 27 utakmica bez poraza. Ne, 47. 47, da, 47. 47 utakmica bez poraza za te dve godine, to sve ja znam, ono. Mislim, računam i domaći prvenstvo. Tako je. Ovaj, drugo, meni je tad Vesko Barović rekao, znaš, ono. Rekao mi je Vesko Barović da mi hoćemo da u Evropu ovo, da igramo ovako. I onda je rekao, to su ova dva igrača, dva kapitena i Zvezde i Partizana. Oslabi Zvezdu i Partizan, da vidiš u budućnosti da igramo uspešnu Evropu i da uzmemo titulu ovde.
kao što je bilo. I te godine naletite na PAO i opet Željko Obradović. Jeste, on je na PAO i dobili smo ih u 15 radike u Podgorici. Tamo smo izgubili 6, tamo smo ono, bio tada igrao Budirovi i Rebrat. Nevjerojatno koliko vas nije htelo što se toga tiče. Pa nije, dobro, ovdje su te bogate klubove na dobre trenere, razumiješ, ono to imaju Evropa, razumiješ, to ti je Evropa, to nema šta kako. Ti treba da malo igraš uspešno Evropu 10 godina, da igraš u kontinuitetu, da bi postao neka ekipa. Znači, da. Kao što su oni postali, razumiješ. Kad su Grci imali igrali košarku pre ono 50 godina, nisu znali ništa, razumiješ. Pa su naši treneri dizali košarku, razumiješ. To jest. A sad su kao postali neka sila u košarci. Razumeš? Zna. Ali su gubili od nas reprezentacija. Grčka je gubila od nas ona, sa Galisem i sa ovima Janakis i Fasulac. Gubili su po 50 radnika svuda po Srbiji ovdje. Reprezentacija. Pa smo onda dizali košarku dole, uzeli naše trenere pa su radili nešto. Posle čarke sa jednim članom uprave budućnosti raskinuli ste ugovor na svoju štetu, komentarišući to da treba biti ili hrabar ili lud pa baciti 300.000 maraka kao što ste vi uradili, a sa druge strane, dok ste bili u radničkog Crvenog krsta, iz svog džepa ste podelili 20.000 maraka igračima koji su se spremali na štrajk. Ovo ističem zbog toga što nikad niste dali na sebi, na svoje igrače. Pa dobro, znaš kako, ja sam ovaj čovjek koji, razumeš, primaš pare dok radiš, kad te smene, on vratiš pare i ne interesuje mu vlasti, razumiješ, ko je tamo, razumiješ. Iz neke glupave svađe, ovako, recimo privatno, nije ovo ste bitno. Da. Igrali smo uspješno, ja sam uvijek dobro u dobrim odnosima sa dole, sa tim ljudima i dan danas. Što se tiče toga, uvijek sam se trudio, ono što kažem, ako neko slaže iz uprave da će biti para, razumiješ, a ja kažem igračima, onda ispada da ja lažem i ovaj tamo, znaš. I ja onda kao sada daj da završimo ligu, podelim svima po 1000, no 20.000, po 1000, bilo nas je 20 sa mnom, znaš. I kad je 19 sam podelio, ja kažem, i ovaj som je za mene, znaš. I ja sam deo tima, znaš, da nauče nešto, znaš. Da ja sam sebi dam 1000 evra. Tako sam im dao da imaju za benzin, da završimo ligu, da se ne rasturi klub, da ne bojkotuju, jer klub ide dole u nizu rang, tako za radnički romantičar iz nas koji su. Znam. Prema tome, meni je to bilo krivo i ne mogu ja da uzmem da gasim klubove, razumeš. Ja sam posle otišao i to je to. U ekipama uvijek ima igrača koji su nezadovoljni minutažom, što je normalno. Da. Ali vam se samo jednom desilo dok ste bili trener Radničkog iz Kragujevca da vam se igrač obrati i da traži da igra više, iako mu je prosek bio negde oko 37 minuta. Da, to je Kalenić. Kako se to desilo? Desilo se. Ja sam imao igrače koji su, kad ga forsiram, on kaže, ja kažem, šta je bilo? On kaže, mnogo me forsiraš. Znaš, i to je bila neka priča. A Kalenić je jedini fizički mogao da odigra. Od cijele ekipe mogao fizički da trči, razumeš, takav je organizam, što ja znam. I igrao je jedno 35 minuta, znaš, ja ga nisam nikad, uvijek si kod mene. I ja sad kažem ovome treneru, daj mi statistiku njegovu. Koliko igra minuta u prosjeku? On kaže 30. Kaže, pa ja odsutim 40. Dobro, ne izgladiš. A ja to volim, znaš. Kad mi kaže igra, znači sposobne, a nemoj da se foliraš, da si umoran pa kao ne može. Čim te vidio, onda te menio. Ali 40 minuta imaš kod mene i okej. Okay. Tako da se s njim dogovorio. To je pojem. Da li je Evropsko prvenstvo u Izmiru 2006. godine i Svjetsko prvenstvo u Novom Sadu 2007. godine trenerski pečat Mute Nikolića? Jeste, tada je te dve generacije. Jeste. Bio sam i sa trećom generacijom, da okružim ceo ciklus, da ih sve treniram. Mm-hmm. Bili smo šesti, to je bio neuspjeh za nas. Da, to nisam teo da ističem. Pa dobro, ja uvek okay. Kažem postela, mene to ne zanima. Nekih okolnosti, tamo nije ostaje bitno. A Izmir je bio je Izmir prvaci Evrope, bili je stvarno dobri momci, imao sam dobru ekipu. I to su igrači izneli na svojim leđima. Ovo je bio problem, prvaci sveta, kad smo bili nas. Druga generacija. A ova generacija je već bila gotova, bili su veliki igrači tu, da sad ne spominjem sve. Da mi neko ne zameri, igrači su sujetni, znaš, ono, zaboravili nekog, oni kao mene nije spomenuo. A ovo je bio problem, pošto su oni bili negde deveti tamo na Stefana Markovića generacije. Jeste. Bobi Marjanović, Raduljica. Mi smo ga zvali Jerry Jeremić, Jerry. Bili su do Stojačić je bio jedan, znaš, i Mačvan.
i Katnić, oni su bili mlađi, znaš, oni to moram da ti ispričam. Ta generacija je bila deveta i govorili su da je to promašena generacija, znaš. I mene je to malo zaintrigiralo, ajde da vidim ja, da probam ja sebe, znaš, nije bitno. I ja sad njih počnem da treniram i ne ja zgleda ih treniraš, nego okupljanje u vrstu. A ja bio trener Hemofarma. Znači, od 8 do 10 sam trenirao na klince, od 10 do 12 sam trenirao Hemofarm, popodne isto od 4 do 6, od 6 do 8, znači nismo izlazili iz sale. Znači, no. I sad, dobro, kažu mutan neradnik, ne može se probuditi na trening, prepodne, kako da ne, znači, no, to samo odmah, kako da te skrate nešto. Znači. I sada dođem ja tamo, Stefan Marković izvrne mi nogu, zadnji trening ovoliko. Znači. Sad ja nemam playmaker, ja sad gledam, ja on okrenem savjet, dajte mi Katnića, koji je bio mlađi godinu dana. I Mačela sam dobio, mlađi godinu dana, ali kao oni sad imaju pravilo da samo to godine što igra, kao, razumeš me? Dakle, ko da je važno to, pa oni su mlađi, nisu stariji. I ja dovedem njih dvojicu i nisam pogrešio. Mi smo igrali i Stefan Marković, svaka mu čas, ovolika noga, on je čuvao Karija i ove bekove. Znači. Karija nam je prvo utakmicu dao 24. I ja sam vidio na zagrebu, nismo mi znali ko je Kavi, ja nisam imao pojma, ono sam junior rekao. Bio je, mi smo biće batili akcent na neki Beasley, Jordan je bio onaj veliki. Te centre, kako da, a imao sam i ja dva centra, znaš. Pa da se pocepamo s njima, znaš, nisam mogu da verujem, znači i da taj Beasley bio prvi na draftu, znaš. A Kari tu dođe, pa onda ja vidim 7 metara, 8, Stefane čoveče, ovaj nam je, ovo je nas unakazi čovječe i onda drugu utakmicu smo mi njih dobili u finalu, on je dao 4 poena. Dakle, Stefana, ono i bili smo dobro, davali smo trojke, Stojac je dao 5 trojke, čak to. I njemu niko nije ništa verovao, ja sam ga gurao. Tata i mama me ne vole, znaš, a sad me zagotivili, posto je igrao mali, dao 5 trojke, to tako ide u životu sve. Znaš. Atmosfera bila neverovatna u Novom Sadu. 8.000 ljudi, to je stvarno bilo fenomenalno, znaš. To je ono kao dete, ono, ustaneš, dođeš i kako se zove, slavlje, ono, suješ himnu, ispunio sam sebi ono, i onda da si sam nešto napravio, ne, sa Željkom i sa Sašom, pa smo se pravili svake godine. Ali kad si sam nešto napravio, onda se spustiš dole i vidiš da treba od nule, sad si nula. Treba ponovo da budeš to, pitanje da li hoćeš, treba se boriš za to isto, za tu medalju, i to je ta razlika, znaš. Koji sam naučio odmah. Ako se ne varam, Teodosića niste vodili na evropsko prvenstvo u Izmiri, iako je bio jedan od najtalentovanijih igrača te generacije. Zbog nediscipline, da. Nediscipline, sada ne pričamo zbog koje nediscipline. Ne, nema veze, ali mi samo zanimalo, znali ste koliko je talent, da, i šta gubite. Dobro, damo mi da je Teodosić van serijski igrač, mislim. Meni to jako krivo danas, znaš. Meni je jako krivo, ali sam morao tako da postupim. Razumiješ? A dobro, to mu je negde, ako je bio pametan na pametanje. Da, mu je to... da trenira više da radi. Znači, on je veliki igrač, to se vidjelo odmah. Znači, ja ne volim da mi sad neko uzima ekipu tamo da, razumiješ, ja sam uvijek volio dobro atmosferu. Ne kažem da nije dobro atmosfera s njim. On je dobro, ali nešto pogrešio, ja sam znao on zbog čega i kakvi talenat je, znam da je talenat. Pa ceo savez, svi su me pljuvali, razumiješ. Pa to je naša najveća nada, pa ja znam da je naša najveća nada. Šta? Razumiješ? Ali mora neka pravila da se ponašaju, da se ispoštuju, razumiješ? Vi ste zvanično u reprezentaciji od 96. a nezvanično ste uzeli akreditaciju od 95. pa ste i od 95. jer tako? Jeste, 95. da. A ne ispričate samo? Pa dobro, ja sam volim košarku i volim reprezentaciju. Ja sam se svima bio dobar i tim igračima, što ja znam. A sam išao kolima iz Novog Sada da idem da gledam 95. dole. On je bio sam uvek tu, oni su... akreditaciju, ja odmah uđem tamo, mi daju ovi, znaš, neki igrači se snađem tamo, šta ja znam. I pratio sam, gledao sam, znaš, volio sam. I ja sam, ja 17 godina u reprezentaciji, dosta je bilo, neko drugi, mlađi neki. Razumeš, bio sam sa Željkom 6 godina, sa Sašom 5, kolo 6, sam sam bio vamo što, ni tada niko nije ni verovao. Kako sam postao trener i mladih kategorija? Pa znaš kako, svako te je bio trener A reprezentacije, znaš. I mene je sad zainteresirao jedan novinar, tvoj kolega, i on dođe i kaže, pa ne znam da radim sa mladima, ja uzmem titul, ne znam da radim sa mladima. To je ona srpska varijanta, stalno ogovaranje neko. Kako ne znam da radim sa mladima, to je najlakše. I onda kaže, svako da stavi me tamo da budem ovaj. I svako da me stavi tamo da budem ovaj, znam da će mu to da napravi posao za našu reprezentaciju. I ja prvak Evrope, prvak sveta. I izvutimo tu generaciju, tu ste bila neuspješna, su svi novinari govorili.
Znaš. Da li mi je krivo što nikad niste bili prvi trener reprezentacije? Pa šta ja znam, nije, znaš, mislim da sam zasluživao jednog trenutka. Zato je pitan. Zasluživao sam jednog trenutka, normalno, prvi trener je prvi trener, znaš. Nisam ja bio opterećen time, znaš. Nisam bio opterećen. Ja sam tamo bio drugi trener i kao da sam bio prvi, znaš. Da, da, da. Ja sam se tako osjećao, znaš. Nisam ja, da sam trebao da uspijem, da imamo Srbija, da nas vide svi, da smo vele sile u Evropi, da smo ono. A mogu sam i da budem, zašto ne? Mogu sam da dobijem šansu, u stvari. Jer tada je bilo ono vreme, svako ko je bio drugi trener nasledio je nekog prvog trenera, pa ono, znaš. Znamo da ste, da teško podnosite poraze, posebno one kada se sumnja u regularnost utakmica. Koliko je bilo takvih situacija i da li ste poželjeli da prestanete da se bavite trenerskim poslom zbog toga? Pa nisam, ja, da ti kažem jedan stvar postojano ovako. Ja sam, malo prvi se spomenuo, 21 godinu sam igrao košarku, znaš. I zadubio se taj sport, znaš. Drugo, 35 godina sam trener, jutro. Koliko je to godina, ljudi? A imam 65 godina, razumiješ? Od malih nogu sam ja, od 12. godine, 11. sam ja krenuo da nešto radim u košarci. I sada, bavim se time, nikad nisam razmišljao o tome, znaš. Razumiješ? Nekad poludiš, pa onda, znaš, ono. Ali nikad nisam, zato što su svi za glupe da druge stvari. Sad je kasno da nešto drugo radim, tako. Dakle. Razumeš? Ja sam završio organizaciju rada dve godine i dve godine sam imao, za trenera sam završio. Razumeš? Da imam diplomu, da mogu da radim ovaj posao. A nije mi ni trebala ta diploma, znaš. Jer sam imao, ko ima medalju, ne treba ti, može da budeš trener. A ja sam teo namerno, zbog roditelja nekih, da imam tu diplomu da bi mogu da treniram u neku ekipu. Znači. I to ti treba za inostranstvo kad odeš negde. Ako odeš negde u inostranstvo, ti treba da pokažeš tu diplomu. Znači. To je bitno. I sad nisam to nikad pomislio, ali mnogo puta su me krale sudije. Znači. Mnogo puta su me krale sudije. Mnogo. Na tome nisu mi dali da odeš gore. Znači. Nisu ti dali. Jednostavno veći interesi, veliki klubovi, šta ja znam. Imam još par pitanja samo za vas. Koji igrač vam je bio najprevrženiji i najodaniji? A sad to ne mogu da kažem sad, da ne bude u simpatije. Meni su, rekao sam malo pre da su mi igrači svi isti, da se uvijek borim sa igračima. I uvijek sam gledao da dobre momke okupim, znaš, da igraju kod mene u selekciji dobri momci. To je najbolja selekcija, kad su dobri momci i da normalno rade onaj posao što znaju i da napravimo nešto. A i ljubimca nekog, znaš, bio bi nepošten kad bi rekao nisam imao. Imao sam, ali, znaš, i posle sam se uvijek razočarao negdje, znaš, ono. Pa to onda bolje da ne pričamo o tim stvarima, znaš, ono. Dobro, ali jednog igrača moram da ja lično istaknem i hoću da mi kažete nešto o njemu, o Harisu Brkiću. Haris Brkić je bio van sredinski igrač isto. Haris Brkić je, uvijek smo imali isti cilj, Tomasević, ja sam ih uvijek vuku da uzmu pare. U Partizanu nije bilo para, znaš. Pa ja nisu mnogo zarađivali oni. Oni su bili tu da se pokažu talenat. Kad smo došli u budućnost, kada je bilo para, ja sam ih doveo tamo dole da zarađuju i tog Kuzmanovića, pokojnog Brkića i Tomasevića i Topića. Znaš. Bile su neke veće cifre, neki veliki ugovori. Imali smo uvijek isti cilj, nas četvrlo. Petrovi, u sklopu sa svim tim igračima. Da prođemo i u Evropu. Znaš. Pa onda poslije neki ljudi da se prodaju, ko se Tomasević prodavao tamo. Aha. Po Valenciji, šta ja znam gdje je bio, po Spaniji. Razumiješ? A inače, Haris Brkić je bio, ne sam će završio tako, vidiš, jako mi je žao zbog toga, ali je bio igrač tako. Tačno sam ja znao, on je bio u meni igrač ovako, svi su ga gurali na jedinicu, znaš. A ja sam ga umao, ja guram igrača da mi najviše pruže, na dvojku. A Kuzmanović mi je bio da čuva igrač. Znaš, neke Majerse tamo je ono, pošto on ima tu odbranu igra dobro, znaš. Igra je i napad, ali igra je u dva smera, znaš. Brkić je bio slabiji malo u odbrani, a bio ubica u napadu, razumeš? To je poenta. Koliko danas nedostaju igrači poput Mijale Grušanovića, Žuće Mitića, Mileta Lisice ili Milenka Topića na koje će se ugledati te mlađe generacije? Pa jeste, oni su bili specifični igrači, bili su jako dobri igrači, ali to Mikan Grušanović, to igra je do 40 godina košarku. I kako god ga čuva se, on da 30. Kako god ga čuva se, i dalje napravi trojku. Ja sam se uvijek trudio da nađem takvog centra, znaš, koji može da pogodi tri poena, da širi igru, da može leđu da odigra dole, da gurne pas. Mnogo je bio pametan, znaš.
bio veliki igrač, što nije teo da ide i nudi Šapca, to je drugo, znači, no, ali to su bili veliki igrači. Ali ima igrača, uvijek ima talenata. I to je to, znači. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme za Sport klub. Hvala i tebi što ste me pozvao.